Poštovane kolege, uvaženi domaćine i ostali gosti, želeo bih da vas pozdravim na ovom početku 23. ako se ne varam, takmičenja saobraćajnih škola Srbije i da vas pozdravim u ime Zavoda za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja, Centra za stručno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Sećam se uvek kad krenem na takmičenje mog prvog nekog takmičenja, to je bilo 93. 94. godine, jedan sam od retkih, a ako je ovde i Dule Tučić, on je bio na svim takmičenjima, čini mi se, do sada. Prolazili smo kroz različite faze, bilo je tu nerviranje, ja sam bio tada mnogo mlađi i u nekom žaru, sećam se da sam se nešto nečega žalio na neke rezultate, ali onda je došla ideja da nešto promenimo u pravilniku o takmičenju i tako evo, s poslednjih godina to teče bez većih problema. Ja mislim da su i nastavnici zadovoljni koji spremaju đake. Tada smo đake skupljali malte ne, ono, ajde, ko će na takmičenje, sada se to već mnogo, mnogo ozbiljnije priprema, mnogo se više ulaže i truda. Ova deca koja su sada na takmičenju, želim im da ovim pobedama ovde nastave pobede i kasnije u životu, da podsjetim kao što Jaca ovde nabrojao, znači ovde su škole od Subotice do Gračanice i od Bogatića do Bora, ne znam da li je Bor, čini mi se, prisutan ovde. I glavni moto, mislim, svakog takmičenja gde to pomenemo je druženje, pa neka bude i ovog puta glavni ishod, znači ovog takmičenja, ako budemo u duhu nekih planova i programa, glavni ishod neka bude druženje, razmena iskustava i na kraju dolazi ona svečano dodela nagrada gde će najbolji primiti nagrade, a obično se desi da oni i koji izgube se najviše i vesele na kraju kako je bilo i na proteklom takmičenju. Još jednom želim vam puno uspeha, sreće i druženja na ovom takmičenju. Hvala.